loše odluke da se u jednom delu grada koji je urbanistički, kao što vidite, rešen pre 40 godina, sada prave neke izmene, da se jedan zeleni prostor koji je ipak ovde dosta doprinosi nekoj mikroklimi i svemu, sada izdaje za potrebe nečijeg profita. Komšije su veoma zabrinute koliko će blizu biti ti objekti. Mi smo se raspitivali da i videli u nekom zakonu da li o planiranju izgradnji da ne sme da bude jedna stambena zgrada bliže drugoj nego što je polovina visine te druge zgrade. Ja sam između ostalih kupio stan pre 10 godina i jedan od razloga što sam ga kupio je što nisam hteo da kupujem u delovima gde se grade ono zgrada pored zgrade, nego sam baš hteo da kupim u jednom delu grada koji je odavno već, po mojom mišljenju, bio urbanistički rešen. To ne dolazi obzir. A osim toga, ja imam dokumenat iz opštine što smo protestovali i da se nema se u planu da se radi bilo šta. Vidite da je umeđu vremenu krenula gradnja između one dve zgrade. Da, oni su dozvolili, a sad kako su oni to dozvolili, ja ne znam, stvarno.